Neurot slušni centar otvoren je pre skoro 2 godine na Vračaru i od tada ima fantastičnu saradnju sa gradskom opštinom Vračar. Oni su nedavno za seniore organizovali i besplatne preglede. Mi sada idemo do Makenzijeve 53 gde se nalazi Neurot slušni centar. Tamo je naša Tanja sa sagovornicima. Tanja. Jeste, evo ovde u slušnom centru Neurot na Vračaru. Oni su napravili jedan jako lep gest, a opština Vračar to je prepoznala kao nešto lepo, korisno i značajno za naše sugrađane. Sa nama je ovog trenutka predsjednik opštine Vračar, Milan Nedeljković. Dobro jutro. Dobro jutro. Hajde kažemo, kakva je to saradnja, zbog čega je Neurot značajan i šta ste to ostvarili? Pa prvo da čestitam današnji veliki praznik Sveta Petka i da poželim srećenu slavu svima koji slave, građanima i gledalcima Studija B. Pa evo, mi ovde gradska opština Vračar je vrlo, što kaže, zadovoljna što imaju ovakvog komšiju, Neurot firmu austrijsku. Oni se bave dijagnostikom i distribucijom slušnih aparata i mi smo iz gradske opštine Vračar zajedno s njima uspostavili jednu saradnju da svi vračarci koji imaju i koji se prijave imaju problem sa sluhom došli su tamo u skupštinsku salu, u galeriju da se istestiraju. To su brze audiometrijske dijagnostike koji od Vračaraca ima problem veći. Došao je ovde, imate slušne kabine i evo to su aparati slušni koji se stavljaju idealno, što kaže, anatomski pozicionirani. Ja sam doktor pa gledam ovaj model jako pažljivo i vidim kako je tu stavljena oliva da vide gledalci ovde u spoljašnji ušni kanal, ovde iza aurikule ušne školjke je i sam elektronski uređaj i evo oni su napravili jedan lep gest, zbog toga smo se svi okupili ovde na ovaj veliki praznik da našem Vračarcu uručimo, oni su njihova želja, jedan besplatni aparat da mu pomogne u daljem životu i mogu da im se zahvalim, jer je velika stvar da su se oni ovde već pre 2 godine, ovde postoji čitava njihova, što se kaže, istorija, ovde pojavili na Vračaru. Mi dalje saradnju isto hoćemo da nastavimo. Svaki Vračarac koji ima problem sa sluhom, mi ćemo se obratiti našim komšijama, Neurot ovde kompaniji, da dođe da istestira brzo, a ovde posle ovih slušnim kabinama da urade detaljnu analizu i da svim našim Vračarcima pomognemo i na ovom polju i hoću da im se zahvalim ovom prilikom, zato smo i došli ovde u njihov centar, ovde u Makenziju na Vračaru. I ove akcije su besplatne? Da, ove akcije su besplatne, da kako opština Vračar i Neurot austrijska firma su se dogovorili da to bude besplatno. Dalje dijagnostika, oni dođu ovde i to je nešto što je vrlo funkcionalno za Vračarce ako imaju problem da znaju da se obrati i nama, a mi da se obratimo njima i da besplatno obavimo preglede te brze audiometrijske u našim lepim prostorijama u prizemlju na Vračaru. Hvala vam mnogo. A sa nama je Rastko Savić iz kompanije Neurot, iz slušnog centra, tako? Dobro jutro i vama. Hajde da kažemo sad nešto više o ovoj kompaniji. Pa zapravo kompanija Neurot, kao što je i gospodin predsjednik malo pre rekao, postoji već od 1907. godine, eto možemo se pohvaliti jer smo proslavili 115 godina postojanja, a na Vračaru, eto, već uskoro proslavljamo 2 godine. Zapravo, ja bih želeo da se zahvalim opštini Vračar i gospodinu predsjedniku zato što smo pružili priliku da pomognemo našim sugrađanima Vračarcima i da kažem da će se ova akcija nastaviti. Znači, ovo nije samo trenutno. Kogod bude primetio da ima neki problem sa sluhom, može se obratiti prvenstveno nama, nakon toga naravno i opštini i biti upućen kod nas. Ovde sad dodelili smo i neku poklon jedan, je li tako? Tako je. To je jedan vredan slušni aparat koji smo poklonili našem korisniku. Gospodine, evo možemo da... Tako mi možete da pogledate kako to izgleda. Znači, to je slušni aparat srednje klase. Aha, mogu staviti ovde. Znači, to je aparat srednje klase koji gospodin koristi. Mi smo upravo na ovim testiranjima besplatnim ustanovili da gospodin ima oštećenje sluha. Nakon toga on je došao na kompletno testiranje sluha u naše kabine, nakon čega smo ustanovili da je njemu aparat neophodan. Nakon toga smo odlučili da bi bilo lepo da našim Vračarcima se i odužimo i poklonimo jedan slušni aparat. I jel on sad ima slušni aparat? Jel možemo i gospodina pitamo nešto? Izvolite, naravno. Kažite nam koliko je vama značajna jedna ovakva akcija? Pa meni mnogo znači akcija. Pošto, kako da vam kažem, mislim, samo mi znači, pošto sam penzioner
i ne mogu... I nije lako kao penzioner priuštiti sebi nešto ovako, ali Da tako nešto, da obezbedim sebi. I koja je razlika, kako sad bolje čujete? Pa velika razlika je, bolje čujem i ja bih se zahvalio i predsjedniku opštine i udruženju penzionera opštine Vračar na čelu sa Maru Stošić, to je 5. mesta organizacija. Hvala vam mnogo, nismo rekli vaše ime prezime. Milovan i Zoran. Hvala mnogo i vama. Hvala svima vama na jednoj ovako lepoj akciji, kao što ste čuli i evo videli smo gospodina. Kompanija Neurot tu je i ostaje da bude sa vama, pomaže onima kojima je sluh oštećen i kojima je potrebno da provere svoj sluh, tako da i predsjednik je rekao, a i Rastko Savić iz kompanije, da se akcija nastavlja i besplatni pregledi bit će organizovani za penzionere ili već kako kad bude koja akcija, ali tako? Svim Vračarcima. Hvala. Adriana, toliko od nas. Hvala ti, Tanja. Da, blago Vračarcima. Dakle, imaju priliku da seniori sa Vračara da besplatno pregledaju